Beograde, dobro jutro. I dalje pričamo o dobroj muzici i o Belefu u našem gradu. Aleksandra Paladin, urednik programa Muzika Klasika Light u muzičkom paviljonu na Kalemegdanu, je naša gošća. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Ciklus koncerata koji klasičnu muziku afirmiše u sintezi sa drugim muzičkim žanrovima. Znači, nešto vrlo interesantno. Vidim da je to na neki način i multimedijalni spektakl, jer će tu biti nekih vizualnih interesantnih stvari. O svemu tome ćemo da pričamo. Pričamo 5 dana za redom, od 20. do 24. jula. Šta se, Aleksandra, dešava? Jeste, od 20. do 24. jula biće organizovan i već organizovan, naravno, poslednje su pripreme u toku Festival Muzika Klasika Light u saradnji sa Kolačevom zadužbinom, ali da bi što više ljudi videli prosto leto i da budemo napolje, to će biti organizovano u muzičkom paviljonu na Kalemegdanu. S obzirom da je Muzika Klasika revija prva revija za umetničku muziku koja će i prve večeri doživjeti promociju 4. broja. Mi smo se odlučili da za letnji festival napravimo nešto što bi bila light varijanta klasične muzike, tako da smo pokušali da klasičnu muziku predstavimo u svim onim nekim drugim domenima kako se ona koristi. Kroz žanr etno, jazz muzike, klasike u obradi na različite moguće načine. Kao što sam rekla, 20. jula uveče u 21 čas biće promocija novog 4. broja revije Muzika Klasika. Ja ću sad samo za trenutak da vas zaustavim, pošto mi imamo ovde 2 primerka. Vi ste bili tako dobri da nam donesete. Dakle, prva naša 2 gledalca koji vole muziku, vole da čitaju muzici, neka nam se jave. 3612111 i broj telefona. Dakle, 2 najbržih dobit će poklon. Muzika Klasika, časopis. Da, drugi festivalski večer, ako tako možemo da kažemo, 21. jula. Koncert pod nazivom Muzičko posluženje, jedan od tih multimedijalnih koncerata, kada ćemo imati prilike da slušamo ansambl pijanista i vokalnih soliste koji nosi naziv Eho Odiseju u jednom potpuno atraktivnom programu. Koncert etno-džeza u petak 22. jula namenjen je za bend Dragoljuba Firulovića. Oni nam dolaze iz Negotina i etno-džez zaista sviraju na jedan specifičan način kakav ovde zapravo nije onaj tradicionalni pristup kako smo imali prilike da vidimo. U subotu 23. jula koncert klasike u obradi gde će bend Ljubinka Lazića, to su tamburaši, svirati sve one hitove klasične muzike, ko tako možemo da kažemo, u varijanti za tamburaški orkester. I za kraj smo ostavili ono što jeste tradicija. Pevačka grupa Jenđe sa gostima, originalno pevanje starije tradicije. Dakle, nešto... Sjajna ideja. Da li je možda nastala iz toga da se klasika nekako da bude namenjena široj publici, jer Belef je inače otvoren za sve Beograđane, da se predstavi možda na neki drugačiji način i da je više ljudi sluša? Jeste, to upravo jeste cilj i ovog festivala i cilj same revije koja se zove Muzika Klasika. Klasika nije samo klasična muzika, to je klasika, je termin koji možemo da koristimo za sve ono što je već klasično, pa tako klasično jeste i etno muzika i džez. Znamo da je klasična muzika, umetnička muzika nešto što se primenjuje drugim žanrovima, pa evo prilike da oslušnemo u jednom drugom zvuku koji nam je možda bliži klasičnu muziku i da potom dođemo i u, eto, salu Kolačeve zadužbine, s obzirom da radimo sa Kolarcem ovo i tokom jeseni čujemo nešto od onih pravih tradicionalnih koncerata umetničke muzike. Sjajno. Koncerti počinju u 21. Dakle, muzički paviljon na Kalemegdanu od sutra pa do nedelje 24. jula. Hvala mnogo na gostovanju, hvala na poklonima za naše gledalce, a u okviru Belefa večeras u 21 sat još jedan zanimljiv koncert za one koji vole možda drugačiji zvuk.